Zaseda krizni štab. Darija Kisić izjavila je da je došlo do blagog povećanja broja zaraženih koronavirusom i da je ključni trenutak da poštujemo mere. Ona je rekla da je situacija alarmantna. Krizni štab je odlučio da svi objekti mogu da rade do 23 časa, a odluka stupa na snagu od sutra. Svi objekti mogu da rade do 23 časa, uključujući i one sa baštama. To stupa na snagu od sutra, rekla je epidemiolog i član kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa, doktorka Darija Kisić-Tepavčević. Osnovno je procena epidemiološke situacije, prvenstveno na teritoriji Beograda. U Beogradu se uočava blagi porast broja zaraženih i hospitalizacije. Razgovarat ćemo i o nekim utakmicama od većeg društvenog značaja, rekao je doktor Kon juče. On je ranije tokom dana iznio svoj stav da bi maske mogle da budu obavezne ako se situacija pogorša, odnosno on jeste za zaoštravanje mera, ali i kazni. Između redova moglo bi se pročitati da su neke utakmice zapravo večiti derbi između Crvene zvezde i Partizana, u čemu je dr. Branislav Tiodorović već govorio prethodnih dana. Njegov stav je da nije moguće očekivati navijače na tribinama. Ono što epidemiolozi ističu poslednjih dana jeste to da nam krajem oktobra, početkom novembra preti treći talas koronavirusa.